Želim da vas obavestim da smo mnogo posla napravili i mnogo toga uradili da obezbedimo sve za našu zemlju, dakle, od energenata do hrane. Tako smo, imamo, da znate, pšenice i kukuruza dovoljno za narednih 6 meseci. Dosta toga smo samlali u brašno, tako da smo kupili 30 miliona kilograma brašna dodatnih količina na one koje smo već imali. Sve što je bilo kuhinske soli kupili smo. Čekamo potvrdu za 3000 tona mleka u prahu, jer ga je nemoguće naći u svetu, ali ću razgovarati dodatno sa našim kineskim prijateljima da obezbedimo dodatne količine mleka u prahu. Već smo obezbedili sa Ministarstvom poljoprivrede i našim domaćinima dugotrajno mleko do 60 i 90 dana, da u svakom trenutku šta god da se desi, kako god da se desi, u ovom trenutku nemamo nikakve naznake poremećaja na tržištu, zato ljudi ne treba da brinu, jer hoću da vam pokažem, kupili smo i pirinča, mnogo ja nisam ni sanjao da mi pojedemo 1.200.000 kilograma pirinča na mesečnom nivou, obezbedili smo mnogo veće količine, sve što treba smo obezbedili, ulja smo obezbedili, ja ću vam sada pokazati fotografije, ovo su naši magacini, pogledajte. Ovako nam izgleda brašno, ovako nam izgleda juče i prekjuče dopremljena so, pogledajte, to su prepuni magacini u Šidu, Mitrovici, Pazovi, ovo je grašak, samo da vidite da svega imamo. Ovo je pasulj, može da vam bude smešno, ovo je ulje, da vide ljudi samo da imamo svega, da ih ne obmanjujemo i da znaju da brinemo o tome. Što se tiče nafte, samo da vidim gde su mi podaci. Mogu da vam kažem da ostavio sam ih u kancelariji, nisam, evo su ovde. Energente imamo, dakle, imamo na 3 mesta rezerve. Dakle, na 3 mesta imamo rezerve. Imamo takozvane ratne i mirnodopske rezerve pri vojsci, imamo pri Ministarstvu energetike, imamo pri robnim rezervama. Naravno, zaboravio sam da govorim o rezervama u stočnom fondu. Kupili smo i 32 miliona komada sardina dodatno, kupili smo i svega drugog za mesne prerađevine. Ne brinite, jer imamo veliki stočni fond u našim rezervama i uvek smo u stanju da napravimo sve što je potrebno za stanovništvo, tako da nema potrebe da bilo ko bilo šta kupuje, u ovom trenutku nema ni problema. Problemi su sa cenama sirovina, sa cenama energenata i to su stvari koje ćemo uspeti u potpunosti da osiguramo za građane, da oni mogu da imaju sigurnost, stabilnost i sve. Što se energenata tiče, dakle,